Sombrero na kiši. Ok, dragi moji, nalazimo se u VIP roomu, s nama su ovdje dva ekskluzivna gosta. Sa moje desno pišem, znači s moje leve strane, tu je Miona Knežević. Ćao Miona. Ćao. Šta radiš ovdje, Miona? Pa došla sam malo da pogledam šta se dešava na festivalu i da se družim s mojim drugarima. Jao. Jel se družiš sa mnom? Družim se. Ja, hvala ti. Sad je moram malo s njim se družim. Ćao Davide. Pozdrav. Pozdrav, ovo je David sa kanala Drogirani Pingvin, tačnije nije više Drogirani Pingvin, ex-Drogirani Pingvin, sada je Gvimpy. Pa mi pre svega reci zašto si promenio ime kanala? Zato što se sponzorima nije sviđalo moje staro ime kanala, zato što jel te kad sam pravio kanal Drogirani Pingvin nisam ni znao da će kanal toliko da naraste, bilo je obična sprdačina, međutim sad kad je postala malo ozbiljna stvar mora se prilagođava čovjek. Ti radiš te neke reakcije i ima ljudi koji ne vole reakcije jer misle da je to ono kao puko prozivanje ljudi i da na neki način je to neko internet nasilje. Pa znam da ljudi smatraju da je moj sadržaj jako kontroverzan, ali svejedno, svaka osoba koja se javno eksponira na YouTube ili bilo kojim drugim javnim platformama nije imuna na šalu ili kritiku. Nije. Pa nije. Sad ću morati malo se okrenemo Mioni. Ćao Miona. Ćao. To smo već rekli. Ti si poznatija na Instagramu, pre si poznata na Instagramu nego na YouTubeu. I je li imaš namere se baviš da budeš neka ono kao popularna Instagram devojka? Pa ne znam, zavisi još. Htjela sam da snimam one kao skečeve kratke na Instagramu, ali s vremenom. A YouTube? YouTube mi se ne sviđa u zadnje vrijeme, zato ni ne bi da se bavim s YouTubeom. Pa možda ti možeš da make YouTube great again. Ne bih ni da pokušavam. Šta sam nešto da te pitam? Da. Je li ima, evo on je spomenuo sponzor, je li ima sponzora na Instagramu? Pa ima, ali više one neke kao fashion, zašto stoji ipak slike, pa ja žensko, ali... Pa jel imaš neke sponzore? Pa nemam baš nešto konkretno. Pa jel zarađuje se nešto? Pa nešto neki BMW, jel može se voziti tako kao? Samo Ferrari. Samo Ferrari. Tebe nisam pitao kako je tebi na Gamesconu? Na Gamesconu je meni generalno super, organizacija je dobra i smatram da je odlično ulođen ovaj gaming festival i ja sam evo kao i druga godina za redom da sam došao da ispoštujem svoje fanove i da vidim šta ima novo na gaming sceni. Znači sviđa ti se Gamescon, bio si već tu i ono što sam video odgovaraš kao neki onako političar, ono sve je to tu tako lepo, paziš kako se izražavaš i sve to, a na YouTube psuješ. Zašto? Mislim, bila je ta sad neka polemika oko psovanja na YouTube-u i kako dosta ljudi psuju samo da bi psovali bez nekog pretjeranog razloga za nekom psovkom. Pa da, ja na YouTube psujem bez pretjeranog razloga za bilo kojom psovkom, ali generalno gledano, evo, naša YouTube scena je bukvalno postala kao naša politika. Na YouTube-u možemo, kao na primjer u Skupštini, psuju se, vređuju se ljudi, a odnosi su kao... Dosta politike, molim te. A odnosi su kao između stranaka u Skupštini. Svi se mešaju po taborima i prave nove stranke. Šta smije da se radi, šta ne smije da se radi na sceni. Hvala vam na intervjuu, dragi moji, a mi idemo dalje sa reportažicom. Sombrero na kiši.